Ora, sada i uvek i vekove vekova. Pre tačno 23 godine krenuo je brutalan, jeziv, zločinački, užasan, neljudski napad na jednu malu zemlju. Danas smo se okupili ovde u Kraljevu da uznesemo molitvu, da odamo dostojan pomen žrtvama. Okupljamo se ovde da obilježimo zločinački pohod NATO-a po drugi put u nekoliko godina na slobodarski srpski narod i njihove Republiku Srpsku i Srbiju. Imala sam 14 godina. Sunčan dan odjednom zamenio je mrak. NATO bomba nam je oduzela radost i zdravlje.